Nemam cifre jer ja u principu... Ja sam čuo da ima 6 novih. Ne radim u COVID-u. Ta informacija je igrala do petka. Do pre neki dan, tako. To je petak bio, udarni sa 5-6, ali kažem, to nije, ja nisam na registraciji, nisam na prvom prijemu, kod mene na intenzivnoj, nema pacijenata sa 6 COVID-om. Pacijenata je bilo u bolnici... Registrovano, ne znači da su u bolnici, dakle nama je... Ne, negde su se javili. Tako je. To na to mislim, u COVID bolnici. COVID ambulant. Koja... Je li ukinuta ova COVID bolnica? Pa pazite, zvanično COVID bolnice ne postoje. Dobro, ali ono bilo tamo, ono malo parče prostora... Ne, ne, pričamo uopšte. Okay. COVID bolnice su 17. maja zvanično okay. U Srbiji. Dobro. Spuštene, mi smo došli kući, narod se vratio, svi smo pobedili, svi smo srećni, tako da. Tako je. Ostala su dva pacijenta na ventilatoru koji su umrli, ostalo je još nešto, recimo 20-30 ljudi koji su mogli da se pokvare ili nisu, srećom nisu se pokvarili i sada imamo 12 pacijenta potpuno novih posle ove priče koje sam rekao. Dakle, euforija traje od 17. maja do negde 5. 6. juna i ovi pacijenti koji su sada na ventilatorima su od pogoršeno stanje od 5. 6. juna. U kliničkom centru. Tako ima 12 je. Na respiratoru. Tako je, bar bilo. Pazite, da li ima neko od Piroćanaca na respiratoru? Ne. Nema sigurno? Ili vi ne znate? Koliko ja znam, ne. Da. A ovih 6, gde su? U Nišu.